Joj, bojim se. U šumi je mrak. Dođi, Anka, možeš prespavati u mome drvogu. Čovječije lane, čovječije lane. Ja razumijem životinski jezik. Da, tko prespava u brlogu Jelena, može pričati sa životinjama i razumijeti životinje. Ja bih da se osvrnuš u šumi, ali moramo pitati druge životinje da li se slažu s tom idejom. Jao, boli me šapa, imam trn. Pomoći ću ti. Hvala za tokosa. Zlatokosa je dokazala da će pomagati životinjama u šumi. Pojdimo je, pojdimo je! Ne, čujte me svi. Ja sam gospodar ove šume i kažem da ostane kod nas u šumi i neka živi u ležaju Jelena, a budući da ima dugu zlatnu grivu, zvaćemo je Zlatokosa. I Zlatokosa je svima pomagala i živjela u šumi. Uskoro se u šumi rodio bijeli Jelen. Oni Zlatokosa bili su nerazdvojni. Za Zlatokosu čuo je knjez Urlik i zaljubio se u nju. Životinje, molim vas, dajte mi Zlatokosu za ženu. Pazit ću na nju. Počit ću s tobom, ali obećaj da ćeš štititi i paziti na životinje šume. Obećajem. Zbogom naša draga Zlatokosa.